Tu je Jasenštajn! To je Kika! Sad imam pitanje za vas. Šta mislite, ko najbolje igra Battlefield od njih? Ajde ovako. Bro Dimo, šta mislite? Koliko dobro PCX igra Battlefield? 3, 2, 1... Šta je bre to ljudi? Slabo. Ajde sad za Jasenštajn kanal, oni imaju skečeve, ali možda imaju neki tajni skill koji kriju u Battlefieldu. Može? 3, 2, 1... Nepravda. Koje su kontrole u Battlefieldu? VASD. I sad mislite koliko dobro Kika igra? Šta misliš Kika, da li je tvoj skill u counteru presudio? Counter je dobar, ali Battlefield ne znam, stvarno se plašim, ne znam ni kontrolu. Samo namigriš i pucaš. Može, jeste spremni? Znači, evo neka PCX, izabere koliko ćete da izaberete njih. Znači, ima nas četvoro. A nemoj sada, malo pre nisi rekao bio, da smo dobri. Jesi rekao? Ok, onda može, dođi, ajde. Znači, stani ne na binu. Znači, koga izaberete, staje tamo na početak reda, jel može? Znači, 32 ljudi biramo, idemo dalje. Njih dvojica, obavezno. Tamo, ljudi, tamo. Tamo na početak reda, kod onog lepog momka u toj majici tamo, Evo. El Baka? Bako svaka čast. Samo zbog Bake. Ajde, mogu. Stani. Ajde opet tim ovako, znači. Ovo je sredina, ljudi, ovo je sredina. Prvo, kad kažem 3, 2, 1, koliko ste glasni s ove strane, pa s ove, pa ćemo da izaberemo, ajde. Prvo sad leva strana. 3, 2, 1. Sad desno. 3, 2, 1. Glasnije desna. Ok, stani. Neka devojčica, ima devojčica. Evo je, tu je. Evo je, ovde. Idi tamo. I još jedna devojčica. Evo ja. Jesi ti devojčica? Sve za Battlefield ja. Prekini. Čekaj, još neka devojčica jedi. Nemoguće, nemamo devojčica više nijedno. Eno Dule tamo devojčica, vidi, eno je, vidi što maše, gledaj. Može. Ti. Ajde, ovo pomoć. Eto, tamo sakreni i to je to. Ok, sad neko drugi bira, ovo je velika odgovornost. Evo, možeš s kanala Jasenštajn malo da izaberu, ajde. Ajde, ovo plavušu, stari. Koliko treba da ti izaberemo? Ne znam koliko je izabrano, molim te. Koliko smo našli? Eno njih 4, 5. Znači ideš još 5. Još 5. Ko je najtiši? Ajde, ti možeš. Može? Kako se zoveš? Petar. Aj, Petre, ti si Javi se tamo, kod onog momka, eto. Čekaj. Igor, aj ti, Igore. Evo ga, brat. Vidi. Izvoli. Da vidimo, mi ne znamo da igramo Battlefield. Ko još ovde ne zna da igra Battlefield? Ne. Ko ne zna da igra? A ko zna da igra? Jel znaš kontrole? Koje su? Trebaš nam ti. Kako zoveš? Vito, baci. Ajmo da vidimo sledeće. Da vidimo. Kako se ti zoveš? Gabriel, da li ti znaš da igraš Battlefield? Slučajno imaš 3 metra ko te ne vidi. Samo što kad niko ne želi. Važi. Usavrši se s našu ekipu. Važi? Ok, imamo još jednu osobu. Čekaj, da imamo malo ovde. Da vidimo. Neko žensko želi da igra. Kako zoveš? Hana. Može, Hana je u našem timu. I Vojo još jedna osoba, a? Koliko smo izabrali, ili ima 9 ili 10? Koliko vas ima? Neka ih neko broji, molim vas. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
Još jedna osoba, još jedna osoba. 11 ima. imaš, Može da? još jedan. Još jedan. Okay, let's go, let's see. Kako se zoveš? Ksenija. Može, Marin i Ksenija. Okej, ja, vi ste jedan, tako? Važi, eto. Kikaz, jesi ti? Čekaj, stani. Malo samo nazad, molim vas, ne delimo ništa, možete se povući slobodno, nema ništa da se baci. Ko voli Kiku da čuje? Ko voli Kiku? Ko voli Kiku? Evo ovaj dečko prvi uradio onaj kuća znak. Provod, kuća od provod. Može, pokažimo univerzalni znak za Kiku. Ovaj dečko ovdje. Ti, jel tako? Idi tamo. On je kućan, on treba. Evo, jedan dečko koji mi je danas poklonio Oreo. Može on. On. Tim. Idemo. Ajmo svi. Čekaj. Kika. Go. Evo tim. Koliko još mogu izaberem? Izabrala sam njega. Gdje je odeš? Još dvoje. A ne mogu ja. Ajde neko drugi. Evo. Pomerite se Dečko nazad, ne crveno. delimo ništa, ne morate I se neko nositi dole, Kiku u malo facu. dole. Nazad. Ko će dole tamo? Evo tamo ti, dečko u sivoj majici. Jesi ti. Može, idite tamo, javite se. Jesi izabrala 5? Jesam, valjda. Može, ajde idemo sad ponovo na PCX. Jel može PCX da izabere ponovo? Još 5. Još 5 izaberemo. Ajde ovako, za početak svi da se pomerimo pozadi polako, ajde. Ko mi se najviše bude svidao dok se pomerate pozadi, njega ću izaberem. Dule, biraj malo i Previše si poslednjeg reda. agresivan s rukama, previše si monster gačket, previše, ti si super. Da, jesam, da. Ok, stani, da idemo dalje. Evo, zbog mame. Dete, pa da, ništa, zbog mame. Ti. Ok, nekog. Daj. Eci, peci, pes, ti si mali zec, a je mala prepelica, eci, peci, p, e, c. P, e, c, ti.